ova priča, znači, ovo se dešava u Đulićima, jednom mjestašcu kod Zvornika, i svoj između Zvornika, i Sapne, znači, tu su moji rani. Čovjek je u Njemačkoj, Merso i ovaj Bruce Lee Sule, znači, Sule Suks, znači, peace. Sad je bila neka Nena, viče, i sad one su pile kavu, ujutru i siče Nena, hej, kaj šta me sinoć Ibrahim oka, što bona, kaj. Pa kad je zaspala isto, kad je neka doba noći, on kad je turi ruku, pa me kad je oko vrata počeće muljati. Pa kad je između prsa, kad je on proturi, pa kad je dol između nogu. Pa vrati kad je ruku između, pa niz leđa, pa oko guzice, pa dol spusti ruku. Ja se kad je sva ukočila, ja nema, zvizga stoji. Ja viče, hajde dalje Ibrahime, ništa, kad je našao sam daljinski. Ja sam mislila da je, evo domaćina, tu. Evo ga. To ti kreći. Dobar.